Koga, blesavoga, ja tebi dva puža da dam, dva puža da dam. Jedan bit pobiga, drugi bit uteka. Jesam ja tebi konju jedan rekao odvedi je na tu i tu adresu? Jesam li? Jesi odveja? Jesi. Jesam rekao pričekaj da završi šta ima završit konju blesavi. Sjeća, napravlja se sve što si mi rekao. Jesi li? Jesam, samo nja putek. Jeboga, i onda došla svizac i zamota čokoladu. A, meni, čeća.